Ja, pozdrav svima ljudi, ja sam Čemićevića, a vi gledate Skywar po prvi put na mom kanalu. Zašto ja gledam? Je bitno, samo moram izaći sve, a vi se vidimo kad izađem. I mi nastavljamo. Da, mi nastavljamo. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kreni. Ok, brže. Good, grudve. Sve to super. I ovo uzmem samo da neko ošine sa strelom. Ok. Ovo su super stvari. Super, ne može bolje biti. Gledajte ovo. Znači, i ovaj mač. Ne može bolje biti, ja vam kažem. Ne može bolje. Mislim, mogu ja biti dan, ali ne mogu bolji, brate. Za sada biti, nikad nisam bio bolji. Hoćeš. Da, hoćeš. Pogodio si me, bravo, svaka čast. Ali mene to neće spriječiti da ja ne nastavim da igram. Ja se čuo? Vratno nisam, ne veze. Ove mape mrzim. Samo da mi opet ne zaga na ovoj mapi. Ubio bi se, koliko bi me to živćira. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ok. Meni je sve zabagalo. Disconnect server, dobro. I mi nastavljamo. I evo, mi se vraćamo i ovim jedna od omiljenih mapa, tato je omiljena mapa. Jejeje. I evo, samo da me sad ne pagaš. Ok. Dobro, nije mi paga, ne paga mi. Ok. Ne paga. Ok, jedan lik dolazi kod mene, ne dolazi. Tako da mi uzimamo stvari časta i pazimo kad centru. Ne, to je bolja, to. Samo da neko opet nema luke strijele da me ošine. Ok. Ne je bilo najbolje. Da. Ali ti si mašin, dobro. Ako ti čast, mi igramo sam. Ova partija neće biti posljednja iz razloga zašto sam ja noob u ovom Skywaru. I iz tog razloga, da. Samo nek se neko dobra do mene. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1,
No. Ok, ovo je moja pčela i sad može neko ako da skoči od gore, lik od gore da skoči na moju pčelu i da me ubije. Jej, ali pošto se to neće desiti, idemo da... I ovaj može, ok. Ovo je stvarno malo teško, komplikovano je i nije komplikovano. I evo, ovdje ne morate raditi parkour, samo siđete dole, ovako, ovdje pokupite, tako, uzmete ovo, mislim, većina vas to, ali ja onima koji ne znaju, pa dobro. Ok, to mi treba. Zašto sam ja na ovom Maletskom ostrvu? I ček, ja sam mogu da dođem do njega, kao tako. Mislim da imam dovoljno blokova. Ako nemam, evo ovako ću. Sad sam smislio, sad znam da ovo ne može da se ovako postavlja ukoso i da će pasti, ali ovako može. Vis. I samo ja dođem tako tu. Ok, idem do onog lika. Ovako idem do njega. Kako nije umro? Odigrat ćemo još jednu partiju i to da bude to. Ja sam mislio da ću uspjeti. Da li nema? Evo ga, jedan lik, dva lika imaju. A mi ćemo ih srediti. Milioni nas. Kje nisam ne gledao. Samo ovo ostrvo nema zbog vlasnika. Ti si napušten ostrvo. Čekaj, pa ja sam mogu doći to i uzeti to. Na to nisam mislio. Nego da se guram tamo, brate, s onima. Daj! Samo vi dođite k meni. Zašto mi nastavite? Dođi k meni. Ok. Ja, samo ovo ti je ko Iron Sword sad. Ali ko Iron Sword, neko. Kameni sam mi treba chestplate i to da bude to, ili prsluk. Chestplate, prsluk. To mi to fali i to će mi biti to. Ok, ništa. Ili ne znam nešto drugo. Ajde, molim te, chestplate, ne. Jel vi tu imate? Bijete se ipak. Ok. To...
To nije za mene sjajno, ali nije ni loše, jer onda mogu ja... Joj, sad će ome da dođemo u susret. Ja brzo gradim. Ili on meni. Se plašim da ne dođemo jedan drugim u susret i onda se pofajtamo. Mislim, on će mene dobije, to je jasno. Odeš ti, okej. Uspio sam. Tu, hvala ti. Da, beži to. Okej. Okej, moram... Nas troje smo ostali, nas dvoje. Ja i ona. Moram se nekako riješiti njem. Ona ću dolazit polako. Okej. Pobjeda! Ljudi, pobjeda! Okej, konačno nakon toliko muka ispali. I to je bilo to što se tiče ove epizode, nadam se svila, a mi spijemo u sljedećoj epizodi. Pozdrav!